da živite u miru, da budete zdravi, srećni, da živite u blagostanju i u dobrim odnosima sa ljudima oko sebe. Pa eto, šta bih drugo mogla da poželim svima vama i mojim večerašnjim gostima. Večeras molim vas veliki aplauz. Ja ću krenuti ovako. Ana Veselinović, mama Milice Veselinović, Tara Simov i bebica u stomaku. I tati Marinković, otac Maje Marinković. Dobro mi došli. Tara, moram prvo tebe da pitan kako si. Preslatka si. Super, hvala puno. Odlično sam. Tako da neke stara sećanja i tako. Kakva stara sećanja? Pa ne baš prijatna, ali stvarno. Biće sve u redu, da. Čekaj, to kada gledaš zadrugu ili kada dođeš ovde u studiju? Kad dođem ovde, konkretno ovaj studio, sve, znači sad, ajde to preko televizije, ništa ja to. A kad dođem ovde, opet to je ta neka energija koja jednostavno ostaje ovde. Dobro, kao da malte ne ulaziš za 5 minuta. Da, kao da ja sam više idem kuće odavde, znači ja već razmišljam šta ću. Dobro, sada vidi, olakšavajuće okolnosti je što si u blaženom stanju, tako da sad sigurno, mislim, verovatno, neće doći do toga. Možete da me zadržite. Apsolutno. Sad si nas prevarila, da. Dobro se osjećaš, divno si, jako mi drago što te vidim. Mnogo ti hvala što si došla. Hvala ti puno. Taki, dobroveče, kako si? Dobroveče, duše, prelepo izgledaš. Dobroveče svim gledalci, želimo da im čestitam praznik svima koji slave. Maja, danas mi je bila vrlo raspoložena, vrlo radosna i nekako je najlepše da je vidimo tako veselo i tako dobrom raspoloženju. I meni je bilo drago kad sam vidio kada ušla Rada Manoli, veliki pozdrav za nju. Pozdrav za Radu, ulepšala nam je dan danas. Baš mi je bila prelepa i baš sam se lepo osjećao. Jeste. I Ana Veselinović, kako si, Ana? Pa dobro, Dušice, hvala na pitanju. Jesi li ti tako, ako ste u dobrom raspoloženju gledala ovaj danas proslavu Vaskrsa? Pa dobro, lepo su bile raspoloženje danas. Jesu, stvarno. Pričimo o svem onome što se dešavalo. I baš mi je drago. Evo, tak je pravi, gospodin Kaju. Hvala, tak i divan si kao i uvek. Divno, hvala. Vidje, tako si uklopio s haljom moju, kao da si znao. Pogledaj, molim te. Divno. Pa nije sam okužena samo džentlmenima. Nego. Vidi da ti kažem. Divno. E, kakav je vaš stav o svem onome što se dešava u Zadru? Ja ću prvo, Tara, moram tebe da pitam. Jesi ti nekako komentarisala sve ono što se dešava i na drugom?